Konkurs za najbolji likovni i literarni rad, sportske aktivnosti, fudbalska utakmica između dve vatre, odbojkaška utakmica između učenika i nastavnika, kreativna radionica Vukolend, samo su neke od aktivnosti koje su održane minule nedelje povodom obeležavanja 208 godina rada i postojanja osnovne škole Vukarađić. Dunja Mladenović i Andreja Rančić, učenici prvog razreda, poželjeli su srećan dan škole. Na dan škola svima želim ljubav. Samo da se ne povredi, da budu živi i zdravi. Ti si fudbaler, koliko vidim? Da. Voliš najviše fizičko? Da. Koji još predmet voliš? Srpski. Direktor škole Tugomir Cvetković poželeo je svim učenicima, nastavnicima i roditeljima uspešnu školsku godinu i čestitao dan škole. Da dobro uče, da se igraju, da uživaju u životu, roditeljima da ne brinu za decu, ima puno vremena za njih da isprave svoje greške, da im daju podršku i sve će biti u redu. Kolegama nastavnicima da budu i dalje profesionalci posvećeni svom poslu i radu, a kao nagradu doživjet će kasnije dosta pohvala od svojih bivših učenika i to će im mnogo, mnogo značiti kao i do sada i njima i svima nama koji živimo za obrazovanje i od obrazovanja. Danas je održana i generalna proba za učenike mlađih razreda. Svečana akademija pod nazivom Pesmom u zagrljaj Vukovom amanetu je sutra u sali Doma kulture u 19 sati.